Kažeš, jel bi to bio jedan od razloga da ti zapravo raskineš sa Nenadom tvoji roditelji i znaš šta me još interesuje? Zašto ako, evo sad potenciraš, ako se sad ovih dana potencira ta priča za roditelje, zašto se o tome nije razmišljalo kad su bili praznici i kad su oni ušli i znaš šta su ti sve rekli? Otkud sad odjednom čitava ta gungula oko tvojih roditelja? A znala si kako mišljenje imaju, mogla si i ranije da kažeš ne Nenadu, mogla si i ranije da obustaviš čitav taj odnos, nije moralo da ide u čitavom ovom pravcu. Pa eto, čisto da mi se ti izjasniš na tu temu. Apsolutno sam se izjasnila kada su oni tu bili da ću ostati u odnosu. Ta priča da li pije vodu ili ne, apsolutno ne može da dođe do toga da me spreče, da me poljulja, da mi ne bude sve jedno, da mi bude krivo što je to tako, da budem poljuljana, da mogu, ali da zbog toga raskinem, apsolutno ne, kao što nisam ni uradila za ovu godinu. Ali šta znači poljuljana? Šta to znači? Je to znači pauza u odnosu ili šta to znači poljuljana? Jednostavno, ja ću s njima pričati kada izađem, ali ja sam uvek, i kada nisu pre bili za jedan odnos, ja sam uradila kako sam ja želela, pa ako se meni obio glavu, meni se obilo glavu, apsolutno se ja pitam, jer je to moj dečko, stoji to da oni imaju prava da kažu, da iznesu svoje mišljenje, da nije za mene sve najgore, ali da me spreče, apsolutno ne mogu nikako da me spreče u tome. Ja ću raditi što ja želim. Znači, kao što sam i radila za Novu godinu, to da me poljulja, naravno, neće mi biti prijatno sve jedno kada budu te situacije i stresne ili kakve god, ali da ću raditi kako ja želim, apsolutno hoću. Jesi zaista sigurna da će tvoj odnos sa Nenadom napolju uspeti? Da ćete vi zaista biti zajedno? Apsolutno da, apsolutno. Ako nama bude lepo, ako sve bude funkcionisalo kako treba, apsolutno. Pa će negde možda i oni promeniti mišljenje vremenom. A šta ako oni ne prihvate Nenada kao tvog partnera, kao nekog budućeg zeta? Kako ćeš ti reagovati na to? Hoćeš biti da u situaciji i poziciji da ćeš morati birati između roditelja i momka? Ma ne. Na kojim ćeš i način objasniti da oni Nenada prihvate, a pa vidjet će oni po meni da li sam ja srećna, kako funkcionišemo, kako sam, možete ih držati ljutne mjesec dana, dva mjeseca, ako vide da sam ja okej, da sam srećna, sam raspoložena, promenit će oni mišljenje, sigurna sam u to. Imala sam situaciju jednu, dve gde nisu bili za neke odnose, gde su i ljutili i sve, gde nisam imala komunikaciju skoro mjesec dana sa njima, pa evo, za prošli odnos, na primjer, u početku su apsolutno bili protiv i da ja odem tamo i što sam otišla na more i sve, pa sad evo, hvale na sva zvona, mislim, bivšeg partnera, tako da apsolutno mogu da promenim mišljenje, jer su oni videli u tom momentu, oni su videli da sam ja bila srećna u tom odnosu, iako u početku sve to njima bilo strašno, nepojmljivo, videli su da sam okej, da cvetam, da napredujem, tako da smatram da će to i ovoga puta tako biti. Šaj, jel ti sad malo laknulo kad ovo čuješ s Mijonine strane? Pa gledaj, to... Jel zaista misliš da se odnos... Ne znam kako da objasnim, ja kad sam stvarno gledao ta njihov ulazak u reality, oni su baš bili protiv toga. Vidio sam i majku kako govorila, vidio sam i oca, spominjao je tu i godine i kaže dosta je stariji od tebe, ćerko, on je tu negdje i moja generacija, moje godište. Zaista, ne znam sad kako će to napolje uspeti da se posloži, jel veruješ mi oni u sve ovo što kaže? Pa evo, prvo ću ti reći, mi nismo generacija, 11 godina je stariji od mene, naravno nismo generacija, nismo ni približnih godina. Dobro, on je to karikirao u tom trenutku. Pa naravno, treba ovaj... Ja mislim da je glavni, jedan jedini glavni razlog, najveći razlog moje godine. Ja sam to hteo i pre neku noć da kažem, nego bile godine moje. Okej. Ali i pre nego je odnos bio ovakav kakav je bio, oni su napomenuli godine. Okej. Ali ajde, između ostalog i to. Meni je lepo kad čujem od Mijone da će se boriti za našu vezu i da ne može ništa to da poljulja. Nema šta da se bori, mislim. Ona kaže nema šta da se bori, to je tako. Dobro. Ok, ali sve nekako kapiraš kad konstantno čujemo te roditelje, ovo te bore se. Biće teško, biće situacija kakva će biti. Znaš, neprijatno mi i oco i to me ljulja i to je ono što me bode konstantno. To mi je najveći ono, da kažem, najveći nemir u odnosu mi stvara to što se dešava od strane njenih roditelja. To je to. Ali možeš da je veruješ? Ona mi je... Molim? Jel možeš da je veruješ na reč sad kad ovo kaže da će biti sve u redu? Da će posle mjesec dana oni to sve prihvatiti dva koliko budete bili zajedno?
Pa gledaj, ja sumnjam u to da će oni prihvatiti tek tako. Sumnjam. Ali ja ću apsolutno da uradim sve u moje vezi da njoj bude lepo. Da se ona lepo osjeća, da nama bude lepo. Pa možda, kažem, možda. Možda nekad i prihvatim. Ja kažem. Mislim da u startu apsolutno znam da nisu za to. Ali eto, ja sam tu da pokažem sve ono najlepše. Ako njoj ne odgovara u odnosu, otići će naravno. Niko nikog na silu ne drži, tako da... Ako njoj ne bude lepo, otići će. Ako je bude lepo, mislim, znaš, i sami mogu ljudi da vide da je njoj lepo. Tako da, evo, kažete, ali kad pričaš o tim lepim odnosima, video sam da par puta i želiš da istakneš da se vi zaista volite. Želiš da prezentuješ malo neku lepšu sliku javnosti, da to nekako izađe, da ne bude samo histerija, da ne bude svađa i sve ostalo što se događalo. Ali nije na silu, Joto. I onda ti kažeš da vas dvoje ne možete jedno bez drugog, najbanalnija moguća stvar koju si ti mogu da upotrebiš, i Mio na tebi tu zameri. Pa evo pitanje za oboje. Šta je tu za zameriti ako je Ša izneo da vas dvoje zaista ne možete jedno bez drugog i da imate lepe teme kad se osamite i kada ste van tog crnog stola? Šta je tu Miona toliko za zameriti ako on želi da predstavi neku lepu sliku javnosti? Stani, zaboraviš. Da je rekao samo mi imamo i neke lepe teme, lepe planove, ne je bilo problema. Ali on je pričao na mene i kaže to i to na meni, kaže to, mi imamo plan taj i taj. To je meni iznerviralo u tom momentu, imali smo raspravu i to njegovo što je konkretno rekao to i to, mene u tom momentu to iznerviralo zaista. Da je rekao mi imamo lepe planove, lepe momente, okej, ja sam sama rekla, mi maštamo, imamo planove, imamo lepe momente, okej. Ali da sad on priča koji su to momenti, koji su to planovi, meni se to nije svidelo. Ja samo da kažem, Joco, ja to nisam uopšte ono na silu kao evo ljudi vidite, nego imam potrebu i da pričam o lepim stvarima. Imam potrebu. Ali stiče se utisak, taman kad kreneš da pričaš o tim stvarima, mi ona kao voda, samo ovako ugasi sa strane. I zato ti kažem, takav ja osjećaj imam. E pa to su stvari koje su mene remetile, ono kad kažeš, pričaš lepo, pa u drugom trenutku nešto ti stvara sumnju. To su stvari koje meni stvaraju sumnju. Koje su stvarala, ajde da kažem, da ne ureknem, krenulo je bolje. Zbog toga ispadam ja kontradiktoran i ono što ti kažeš neozbiljan. A ja u njegovim očima isto, da. Kada pričam sa njim jednu priču, a za stolom drugu. Povela se i posljednjih dana tema o vašim intimnim odnosima. To je nekako bilo nezaobilazno i iskreno, šta da mi kažeš, da li te možda kompleksira što, evo, kao muškarca, kao neko ko je 5 mjeseci sa Mionom u vezi, kako vas dvoje tvrdite da niste imali intimne odnose? Jel te kompleksira to kad vidiš da svi parovi manje više jesu, da Maja i Stanislav zapališe izolaciju, da sve gori, da sve puca? Jel te možda to na neki način iskompleksira sa osobom koju ti voliš, ne možeš potpuno da se prepustiš? Nekako imam moći da je to samo poneki dodir, krišom neki poljubac. E sad te izvini, sad sam izgubio. Uraš je u čuti, ne dokazaš. Batali golubara, koja, brate, neka nebitna ptica zalutala u realiti, jebot. Ljudi, ajde, molim vas. Suštine, da li me to kompleksira? Da, čitava ta priča. Čuo sam te veći deo, ali jedan deo nisam, ali suština. Naravno da me ne kompleksire, ja sam tu da ispoštujem nju. A zato i opet od nje tražim neke stvari da ispoštujem. Ako ja poštujem to i poštujem te stvari koje su tebe jako bitne, zbog tvojih roditelja prvenstveno na prvom mestu, ok, da nisu, da drugačije imaju pogled na sve, to jesu normalne stvari, to nije 5 mjeseci čoveče s nekim kao, znaš, kako da ti objasnim, to nije ništa ružno, ali poštujem to, kamere, sve to, da se to ne komentariše na pogrešan način, ok, ja poštujem. Ali isto tako i od nje tražim, ako poštujem tebe u tom smislu i kod tih stvari, pa ispoštujte mene kod, izvini, Joco, trokiram umor, za neke druge stvari koje su i takako normalne, da sačuvamo našu vezu i da pojedinim osobama i takako trebaš da skreneš pažnju, da ne trebaju da se mešaju našu vezu ako te poštujem. Ako ja tebe poštujem za mnoge stvari, znaš, trebala bi ti mene za neke, a ne samo ja da poštujem sve i ono što ti je najbitnije, a ti mene za neke propratne stvari, tako da, eto, ali ne kompleksira me, Joco, ni najmanje, volim je, znaš, izaći ćemo odavde, ostalo je 2,5 mjeseca, tako da. A što onda pojedini, poslije ću i podići jednu osobu, što onda pojedini ukućani komentarišu da ste vas dvoje bili intimni, a da to javno ne želite da priznate? Pa slobodno neka pričaju, ja kažem, čak je, evo,
I Marko nama rekao... Zapravo da se jednom dogodio taj intimni odnos između vas dvoje. Pa, on je video na taj način, ja kažem, mi jesmo ispod pokrivača, znaš, ljubimo se, pričamo, može da deluje ljudima, mi će to, po karakterisu, to sam ja, sve osobe koje su se sa nekim pokrili ispod pokrivača. Da, apsolutno imaju za pravo. Ja sam svakoj osobi govorio da su imale seks. I da nisu i da jesu, što Miće kaže kad se pokrije što je seks. Tako da, imaju pravo da komentarišu, možda vide to tako, ja kažem, nismo, tako da... Mijona, ti isto verovatno potvrđuješ kao i Ša njegova teorija da niste imali intimne odnose. To nije teorija, to je živa istina. Živa istina. Da. Dobro. Živa istina. Dobro. Ajde, volao bih da čujem i Milenu Kačevendu, pošto je ona komentarisala, bila je nekako tu najglasnija kada su intimni odnosi Ša i Mijone u pitanju. Dobro jutro, Joc.